Halo, guten Tag, dobar dan, dobrodošli u novu video lekciju. U ovoj video lekciji bavimo se malo temom ispita. Dakle, pretpostavljam da velika većina vas sprema neke ispite. Pričali smo malo o ispitima A1 i A2, sad malo pričamo o ispitu za B nivo. Dakle, šta je to od gramatike na što bi posebno trebalo da obratite pažnju i šta ne bi trebalo da zaboravite i izostavite? Dakle, verben, konjuktiv, pasiv, relativne zamenice. Dakle, napravio sam neki spisak stvari čisto da se možda i prisetite i podsjetite. I u drugom delu klipa govorimo malo i o tom nekom šprehen delu i šrajben delu. Dakle, koje su to teme o kojima u pola noći morate da znate, da kažete barem nekih 7-8 lepih rečenica. Krećemo odmah, odgledajte klip do kraja naravno i ne zaboravite da se pretplatite na kanal i da lajkujete video, naravno, to tek na kraju ako vam se bude dopao. Dakle, bavimo se danas nečim što će vam svakako biti neophodno ako hoćete da nastavite ka B nivou. Dakle, prvi je taj glagol werden. Werden i njegove upotrebe. Dakle, prvo glagol werden kao glagol werden koji znači postati. Znači to morate znati da upotrebljavate. Dakle, ako kažem umoran si, du bist müde, znači već jesi. Međutim, mogu reći du wirst müde. Dakle, postaješ umoran, umaraš se. Dakle, još uvijek nisi totalno erschöpft, iscrpljen, und hundemude, aber du wirst müde. Umaraš se, postaješ umoran. Ili, er ist Arzt. Mein Bruder ist Arzt. Moj brat je lekar. On je već lekar, postoje lekar. Međutim, er wird Arzt. Dakle, recimo, njegov sin studira medicinu, još uvijek nije Arzt. Er ist noch nicht Arzt, aber er wird Arzt. Postaje lekar, studira. Dein Gesicht ist ganz rot. Pocrveneo si. Dakle, lice ti je skroz crveno. Dein Gesicht ist ganz rot. Ali, dein Gesicht wird ganz rot. Dakle, crveniš, postaješ crven. Znači, objasnjava bukvalno neki proces. Es wird kalt. Postaje sve hladnije, hladnije, dolazi nam jesen. Dakle, werden kao glavni glagol, kao postati. Druga stvar jeste naravno futur 1, dakle buduće vreme koje gradimo po formuli glagol werden u prezentu. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, werden, werdet, werden, infinit. Dakle, morgen wird mein Bruder zurückkommen. Znači, on će se vratiti sutra. Er wird morgen zurückkommen. Osim toga, ova konstrukcija, dakle werden plus infinitiv, znači osim toga što može da izrazi neku buduću radnju, može da izrazi neku nadu ili neki vermutung. Vermuten ili annehmen, znači neku pretpostavku, nešto što nam se javlja da će se možda desiti. Nismo sigurni, ali se nadamo ili pretpostavljamo da će se desiti. Der Regen wird wohl aufhören. Prestaće kiša. Znači, nadam se, prestaće, koristimo futur, der Regen wird aufhören, iako naravno ne mogu da znam, ali Hoffnung oder Vermutung izražavamo također konstrukcijom werden plus infinitiv. Znači, to je upotreba broj 2. Broj 3 je naravno pasiv. Dakle, Vorgangspassiv, kako se gradi? Pa gradi se od glagola werden, znači tu je werden sa pomoćni glagol, kao i u futuru. Werden plus infinitiv, sad imamo werden plus particip 2. Znači, werden plus particip 2. Particip 2, to je ono što koristimo u perfektu za glavni glagol. Gesprochen, gesehen, gelesen, to je particip 2 se zove. Postoji i particip 1 i to je naravno nešto što nisam ovdje uključila, ali što također treba da znate za B1. B2 nivo, a taj particip 1 gradimo onim dodavanjem d od lachen, na infinitiv dodam d, lachend, lachende kinda, schlafende kinda, und so weiter. Obradit ćemo i to. Zato se insistira da je ovo particip 2, ne particip 1, nego particip 2. Znači particip 2 to je ono g sa t, prefiks g, sufiks t ili n. I tako gradimo pasiv. Dakle, der Wagen wird repariert.
kad koristimo pasiv, kada ne znamo ko vrši radnju ili nam nije bitno ko vrši radnju, znači moj auto je sada tamo u radionici, neki majstor ga popravlja, ne znam ko, nije bitno ko, auto se popravlja. Der Wagen wird repariert. Zur Zeit wird viel darüber gesprochen. Trenutno se mnogo o tome priča. Pričaju ljudi, svuda, na sve strane, ali nije bitno ko i ne znam ko, nego se o tome priča. Znači, zur Zeit wird viel darüber gesprochen. Znači, pasiv nije težak, ima nekoliko stvari koje treba da se nauče. Dakle, ovo je osnovno, taj forgans pasiv, da koristimo werden i particip 2. Dakle, kad se nešto na nečemu vrši radnja, mein Auto wird repariert. Es ist darüber, odnosno es wird darüber gesprochen. O tome se priča. I broj 4, što se tiče glagola werden, jeste njegov oblik würde, znači onaj oblik sa konjunktiv 2. Dakle, konjunktiv 2 je nešto što moramo znati na B nivou. Kad su u pitanju Hilfsverben und Modalverben, znači kod pomoćnih i modalnih glagola, verwendet man nicht die Konstruktion mit würde plus infinitiv. Znači, würde, konjunktiv 2 koristimo kod, možemo koristiti kod svih glagola, osim sein ich haben, znači kod pomoćnih glagola, i osim modalnih glagola. Znači, oni imaju svoje oblike. Radila sam nekoliko lekcija o konjunktivu 2, skoro pre neki dan smo uradili, znači kada kažemo würde, ja bih, ich würde gehen, ich würde gern schlafen, aber ich kann nicht, ich muss arbeiten, ich würde dich anrufen, aber mein Handy ist kaputt, zvao bih te, ali mi je telefon polomljen, znači to je würde, ja bih, to su neke naše želje. I sa jedne strane to würde plus glagolu infinitivu, sa druge strane, znači su Hilfsverben, znači sein, za sein, ne kažemo ich würde sein, ja bih bio, nego koristimo oblik wäre, znači ich wäre, i za haben koristimo oblik hätte, za modale koristimo njihove oblike sa, znači könnte, kao preterit, samo sa umlautom, müsste, dürfte, möchte, sollte, wollte. Njihovi oblici su isti, preterit i konjunktiv 2, nema razlike. Znači, ich sollte kommen, ja bi trebalo da dođem ili trebalo je da dođem u prošlosti, isti je oblik. Dok se kod ovih razlikuje, znači, müsste je konjunktiv, a musste je preterit. Dürfte je konjunktiv, ja bih smeo, a durfte, ja sam smeo. Mohte, ja sam želeo. Konte, ja sam mogao. Könnte, ja bih mogao. A kažem kod ovih, znači izolite, volite, njihovi su oblici isti za preterit i za konjunktiv. Znači, taj konjunktiv 2, i to kad kažete, ja ne znam što je pasiv, što je konjunktiv 2, tako neke stvari, zvuče onako kao da su nešto mnogo strašni, da ne mogu da se nauče, znači to su sve obične stvari kao što se nauči perfekat, tako se nauči konjunktiv i pasiv. Dakle, samo treba prići na taj način da to nije ništa wow, wow, da nije rocket science, što bi rekli Englezi, nego da je nešto što sedneš pa naučiš. Dakle, prvo treba shvatimo šta je to konjunktiv 2, u stvari kad se koristi u nemačkom, znači kada kod nas koristimo taj potencijal, ja došao bih kad bih imao auto, ali nemam auto, a kiša pada pa mi se ne dolazi. To je to. Znači, ich würde kommen, wenn ich ein Auto, das Auto hätte, kad bih imao. Aber ich habe kein Auto und es regnet draußen und deshalb kann ich nicht kommen. Dakle, ich würde kommen, wenn ich Auto hätte. To je to, ja bih. To je taj konjunktiv. Završili smo sa tim werden, werden kao glavni glagol, werden za građenje futura, futur 1, werden za pasiv i werden za konjunktiv 2. Znači, werden kao veoma, veoma ključna figura u nemačkom, ne trebam ga zapostaviti. Naravno, tu su uvek nebenzece, znači te zavisne rečenice koje non stop naprave probleme, i veznici weil, das, obwohl, als, damit, wenn. Šta to znači, šta sam ovde ove nabrojala, dakle, to su sve veznici kod kojih ide glagol na kraju, što bi rekli, znači, weil ich dich
nicht anrufen konnte, jer nisam mogao da te zovem. Obwohl ich dich nicht anrufen konnte, bin ich gekommen. Als ich dich nicht anrufen konnte, konnte ich nicht kommen. Und so weiter. Dakle, polako sa tim veznicima, znači jasna je, pretpostavljam, način na koji se prave te zavisne rečenice, samo je bitno koliko ćete ih slušati, izgovarati puta, koliko ćete ih vežbati. Naravno, kad u brzini onako pričate ili ste na poslu pa pod stresom ili u školi, može da bude problem. Problem u tom smislu što odme iza while krenete sa glagolom umjesto, ili iza obol umjesto da stavite na kraju, ali mislim, ništa nije strašno. Pogrešite 5, 10, 15, 20 puta, pa neki 30 put na kraju napravite rečenicu kako treba. Dakle, ajde napravimo ovo što sam ja malo pre rekla. Iako te nisam pozvao, došao sam kod tebe. Tako sam nešto rekla. Znači, obvol. I sada, vi razmišljate, ja tebe nisam pozvao. Ich habe dich nicht angerufen. To je normalna rečenica. Ich habe dich nicht angerufen. I sad razmišljam, pošto sam stavila obvol, znači obvol, ich, i ovo habe ostavim za kraj. Obvol, ich, pa onda, dich nicht angerufen habe, duga bitna stvar, zarez i nastavak sa glagolom. Došao sam. Znači, došao sam, se kaže, ich bin gekommen. Možemo kažemo, ich bin vorbei gekommen, svratio sam, svejedno. Znači, to je normalna rečenica, ova iza zareza glavna mora da počne sa glagolom, znači, samo idem bin, znači, pa onda ich i onda gekommen. Obwohl ich dich nicht angerufen habe, bin ich gekommen. Znači, obvol, glagol na kraju, zarez i glavna sljedeća naredna rečenica da počne sa glagolom. Znači, to su te neke formule i pravila koja mora svakako da se nauče. I kažem, nikako drugačije u govoru neće se sprovesti osim ako ih ne izgovorite milijardu puta. I milijardu puta pogrešite i onda milijardu i prvi put ne pogrešite. Znači, probajte sami, vežbajte. Ajmo još jedno sa čime ćemo, ajde, sa alsom. Als kada, u prošlosti. Dakle, i to sam dole obrađivala, kasnije ćemo još malo imati sa time vežbe, ali ajde, kada sam ga video, pozdravio sam ga. I sada, znači, prvo najbolje ovako po meni da vežbate. Ja sam njega video. Ich habe ihn gesehen. Ja sam ga pozdravio. Ich habe ihn begrüßt. Znači, to su dve različite, dve rečenice, obične. I po mom ličnom mišljenju, kad ste na malom nižim nivojima, znači slobodno, nemojte praviti zavisne rečenice, nego pravite dve odvojene kratke rečenice. Ali dobro, ajde da uspojimo, znači kada sam ga video, znači to je rečenica koja počinje sa als. Als, ich habe ihn gesehen. Znači ne može. Nego samo uzmite ovaj glagol što ste ovdje na drugom mjestu stavili i stavite ga na kraj. Als ich ihn gesehen habe. Onda stavljamo zarez. Ich habe ihn begrüßt. I to ne može, samo iz prostog razloga što ovo mora da počne sa glagolom. Znači habe i onda ovako. Ich ihn begrüßt. Znači, ovdje ćemo imati habe, habe. Als ich ihn gesehen habe, habe ich ihn begrüßt. Dobro. Predlozi sa genitivom je tačka broj 3. Naravno, u nekom svakodnevnom govoru taj genitiv se onako malo i izostavlja. Naročito recimo vegan. Možete čuti vegan dem schlechten veta. Znači sa datim se koristi i vrlo, vrlo često ćete to čuti, ali naravno morate znati pravila, naročito na ispitu bi trebalo da koristite vegan sa genitivom. Wegen des schlechten Wetters bleibt er zu Hause. Znači, aufgrund ili wegen. Sljedeći je trotz. Znači, trotz des schlechten Wetters geht sie ohne Jacke aus. Uprkos lošem vremenu, ona ide bez jakne. Zatim, während.
sie fährt, während der Ferien immer ans Meer, tokom raspusta. I umesto statt ili anstatt. Der Kellner brachte mir anstatt eines Kaffees einen Tee. Umesto kafe čaj. Dakle, tih nekoliko, evo ovih četiri, da kažemo, ili pet aufgrund i wegen isto koristimo. Dakle, zapišite sebi i koristite ih uvek sa genitivom i nemate problema. Kažem, naročito na ispitu. Znači, wegen des schlechten Wetters, trotz des schlechten Wetters, während der Ferien, anstatt eines Kaffees. To su, dakle, predlozi sa genitivom koji vam obavezno treba za benjivo. Lokale prepozicionen su neki predlozi, znači, koji jednostavno taj papirić morate imati negde na frižideru ili na zidu. Dakle, zašto? Pa zbog ovoga. Dakle, sa kojim padežom se koriste. Dakle, recimo, hoću da kažem posle. Posle škole, posle posla, posle jela. To je nešto što stalno izgovarate. Znači, vi morate znati da posle toga ide dativ. Nach dem Essen. Ali nach der Arbeit. Znači, nach dem Essen, nach der Arbeit. Nach plus dativ. Uvek. Ili, naravno, zu, koji stalno koristite. Zu, zur Schule. Zum Geburtstag, zur Party. Znači, zu, uvek plus dativom. Plus dativ. Durch die Straße, durch die Stadt, znači durch sa akuzativom. Und so weiter. Dakle, naučite ih na pamet, zapišite ih i koristite ih sa padežom sa kojim moramo da se koriste. Znači, to su ti predlozi, lokale prepozicione. Zatim su rečenice, znači zavisne rečenice sa when i als, znači vremenske rečenice, ali smo malo prvo spomenuli, pa ćemo sad još malo da objasnimo. Znači, when i als, bis, seit, während i nach dem. Znači, sve se odnose na vreme kad se nešto desilo. Znači, kad sam došao kući, ili živim ovde od pre godinu dana, ili tokom mog boravka ovde, ili nakon što sam ovde živeo. Znači, to su temporalne benzece i objasnila bi najpre ovu when i als, zato što se veoma često greši. Obratite pažnju na kada dođem kući, pozvaću te. Kada sam došao kući, pozvao sam te. Znači, imamo naše kada. I naravno, tu prva asocijacija jeste van, ali van nikako nije. Znači, van je upitna reč. Van znači kada? Znači, kada si došao kući? I na kraju upitnik. E, to je van. I onda kako ćemo reći? Van bist du nach Hause gekommen. To je van. I to sad nema veze s onim što mi pričamo. Znači, van bizu na hause kikoben. Međutim, nas interesuje drugo nešto. Nas interesuje ovo. Kad dođem kući, pozvaću te. Znači, kada govorimo o nečemu što će se desiti u budućnosti, to kada prevodimo sa when. Zavisna rečenica u pitanju glagol na kraju, zarez, pa glavna sa glagolom. When ich nach hause komme, zarez, rufe ich dich an. Wenn ich nach Hause komme, rufe ich dich an. A kada sam došao kući, znači kad kažem kada u prošlosti, jedan put se desilo, obavezno als, nikako wenn, als ich nach Hause gekommen bin, habe ich ihn angerufen, pazite na red reči, imamo glagol kommen sa bin, a glagol anrufen sa habe, znači als ich nach Hause gekommen bin i wenn ich nach Hause komme. Znači kad se wenn odnosi na kada budem došao, kada dođem, to je wenn. Kada kažemo kada sam došao u prošlosti, to je als. I znači nebenzece su to u pitanju, dakle zavisne su rečenice, završavaju se sa glagolom. E,
Sljedeća bitna stavka su relativne zamjenice. Dakle, relativne rečenice sa relativnim zamjenicama, to može da bude onako. Ako se dobro ne objasni i ako se ne sedne i ne nauči, može bude problem. Znači, ovo su zamjenice dea, di, das i di, množina koje svi znamo, je li tako? E sada, te relativne zamjenice u genitivu glase descenderen, descenderen, u dativu dem, dea, dem, znači isto kao i normalne zamjenice u dativu, samo se ova razlikuje. Znači u množini je denen i u akuzativu den, di i das ostaju isti, di ostaju isti. I šta će nam i one i kada njih koristimo? Kažem, poznaješ li gospodina? Kog gospodina? Poznaješ li gospodina koji tamo sedi? Poznaješ li gospodina kome si čestitao? Poznaješ li gospodina koga je Marija pozdravila? Dakle, u stvari ta relativna zavisna rečenica, ova ovde, koja ide iza zareza, objašnjava tog gospodina. I te zamenice, to smo pričali na A2, su potrebne, ali mnogo više na B1 i B2 se očekuju, naročito na ovom usmenom, da ih koristite, da znate da se snađete sa njima. Znači, kennst du den Herrn, der dort drüben steht, ovde u nominativu, kennst du den Herrn, dem ich gratuliere hat, den ich gratuliere habe, znači ovde u dativu, kennst du den Herrn, den Maria gegrüßt hat, koga je Marija pozdravila, ovde u akuzativu. Dakle, ako ne vladate dobro padežima i uopšte članovima, nećete moći ni ove relativne da naučite, dakle morate da budete sigurni sa padežima da bi i njih morate da naučite, mogli da naučite, znači zovu se relativ zecemit, relativ pronomen, stvari bitno je da učimo relativne zamjenice, to mora da se zna. E, da, ovde sam izvukla sad neke one veznike koji imaju dva dela, sowohl als auch, nicht nur, sondern auch, weder noch, entweder, oder, zwar, aber ili doch. Znači, tu također možete naročito na sprechen, na usmenom da se pokažete, da vladate jezikom, dakle, ako koristite njih. Znači, sowohl als auch, beides ist erledigt, u smislu i jedno i drugo sam završio. Ili ne samo ovo, nego i ovo. Weder noch, znači ni jedno ni drugo. Beide si nicht passiert. Entweder oder, alternative. Ili jedno ili drugo. Cvar, aba, ovde bukvalno cvar dodate čisto da pokažete kako znate da koristite, inače i bez cvar rečenice isto zvuči. Sie ist zur Party gegangen, aber sie ist nicht lange geblieben. Otišla na žurku, ali dugo nije ostala. Ili sie ist zwar zur Party gegangen, aber doch sie ist nicht lange geblieben. Znači, zvučite prirodnije ako stavite i to cvar ab. Dakle, te neke veznike, evo izabrao samo nekoliko, naučite. Broj 8 su naravno, inače, moji omiljeni glagoli sa predlozima. Dakle, stalno govorimo o njima i na početnim nivoima, ali naročito na višim nivoima i opet kažem, naročito na usmenom biste strašno dobro zvučali kada biste znali, znači najosnovnije te glagole sa predlozima da koristite. Denken an, glauben an, hoffen auf, lachen über, dobro, schmecken, suchen nach, teilnehmen an plus dativ, stalno se koristi, warten auf naravno i tako dalje. Znači vi morate naučiti, to se uči bukvalno i to se uči ceo život, mislim vi učite 10 pa se pojavi, uzete nešto da čitate, vidite 11 pa čujete nešto na TV u 12, znači taj spisak se stalno produžava, ima ih mnogo i stalno se uči. Međutim, ono što je za njih bitno jeste i šta se dešava sada kada ja znam da je ich warte auf den Mann, znači da glagol warten ide sa predlogom auf. Međutim, mogu da čekam nekog čoveka, ali mogu da čekam i pauzu. Dakle, može se radi o person oda über die Sache, ili es geht um die Sache oder es geht um eine Person. I tu se sada javlja problem prilikom postavljanja pitanja. Dakle, koga čekaš ili šta čekaš? I čekam
čoveka i čekam pauzu. Dakle, ich warte auf ihn, čekam njega, aber ich warte darauf, čekam na to. Dakle, kada su u pitanju osobe, idemo predlog plus zamjenica. Ich warte auf dich, ich warte auf sie. Ali, ich warte darauf, čekam na to. Ne mogu auf, da kažem, auf sie ovde i da se mislim na pauzu. Ne, auf sie bi značilo čekam nju. Ali, ich warte darauf. I samim tim, naravno, i kad postavljamo pitanja. Znači, koga čekaš? Kad pitamo za osobu, uvek pitamo sa predlogom prvo auf i upitna reč. Auf wen wartest du? Koga čekaš? Znači, kad pitamo za stvari, uvek krećemo sa wo i onda predlogom. Ako treba da ubacimo fugu, ovu ubacimo wor. Worauf wartest du? Znači, za osobe, predlog plus upitna zamenica, a za stvari uvek ovo upitno wo i predlog odgovarajući. Dakle, to su ove pronominala dverbien i to moramo da vežbamo i da učimo. Znači, ih interesire mich für sport. Wofür interesierst du dich? Zašto se interesuješ? Ali für wen, za koga se interesuješ? Ärgerst du dich über deinen Freund? Ich ärgere mich über ihn. Ali, dobro, ovdje imamo da li čekaš autobus, ich habe darauf gewartet. A da li čekaš Petra, ich habe auf ihn gewartet. Dakle, tu imate u glavi da li je stvar ili osoba. I onda se na taj način prema tome i ophodite. Da, dakle, to su neke onako stvari koje sam izdvojila da vam bude interesantno i da vas onako malo zaglice da poželite sve to da naučite. A ovdje sam vam na kraju još izdvojila i neke teme. Naravno, kad je u pitanju usmeni deo ili pisani deo, znači uvek se pojavljaju neke teme koje se, što se kaže, vrte i koje jednostavno treba da znate, da vladate, da pričate o tome. Život na selu ili u gradu. Das Leben auf dem Land oder in der Stadt. Vorteile i Nachteile. Onda o Ausbildung u obrazovanju. Auswanderung. Znači, iseljenje iz države. Emigracija. Bioessen, znači Vazdenken sie über Bioessen, zdrava hrana. Tu ima još jedna za hranu, čini mi se, ova, da, interesantna tema, Fertiggerichte ili Fertigessen, znači gotova jela, da ili ne. Bioessen, onda Computerspielen ili Computerkenntnisse, koliko je bitno znati, da se radi na kompjuteru, da li deca odigraju Computerspielen, oda nihte. Einkaufen, oda Verkaufen također, im internet. Dakle, kupovina preko interneta, tržni centri, Einkaufszentrum, was denken Sie darüber? Soll man fremde Sprache und Englisch können lernen und sprechen? Sport, Haustiere, soll man Haustiere haben oder nicht? Internet, Deca und Kinder und Fernsehen, Luftverschmutzung, znači zagađenje. Neue oder gebrauchte Sachen, nove ili polovne stvari, Rauchverbot, zabranjeno pušenje, Sport, verkaufen im Internet, Wohngemeinschaft, dakle, soll Studenten und Studentin zusammenleben, öffentliche Verkehrsmittel, znači javni saobraćaj, autobusi, vozovi und so weiter. Dakle, to su neke stvari oko koje, eto, vi sad možete, ajde, uzmem broj 7 i kao šta će da vidim šta ja znam da kažem o soll man im Internet kaufen. Znači, Vorteile, Nachteile, pričamo meine persönliche Erfahrung, znači o ličnom iskustvu, onda Situation in meinem Heimatland, znači uvijek dati kakva je situacija u vašoj zemlji, koje je vaše lično iskustvo, koje su Vorteile i Nachteile i uvijek imate te četiri tačke o kojima treba nešto reći ili napisati, ne treba sad tu nešto mnogo, ali 3-4 lepe, bogate rečenice treba napisati. Ok, to nam je neki uvod, naravno pišite mi ako hoćete još ovakvih klipova za pripremu ispita, pa možemo da nastavimo. Naravno, lajkujte video, pretplatite se na kanal, kupite moje elektronske knjige na sajtu Gumroad, link se nalazi u opisu ispod videa i vidimo se u narednom videu.